Selo Kovačevac bilo je naredna stanica druženja sa građanima liste broj 1 na lokalnim izborima u Jagodini koju predvodi Dragan Marković Palma. Na teritoriju grada Jagodine doselilo se oko 300 ruskih i ukrajinskih porodica, a dve su u ovom selu. Marković je rekao da vlast u Jagodini odlikuje autonomnost u odlučivanju. Ja sam jedini političar koji ne sluša Beograd. Niti mogu da mi narede šta ćemo da ukinem, šta ćemo da uvedemo, moji saradnici i ja. Mi obezbeđujemo sredstva za budžet, mi sa vama dogovaramo gde će te pare da idu i tako će biti u narednom vremenskom periodu. Hoću da pozdravim Konstantina iz Sankt Peterburga. Kada ti prijehal Kovačevac? Oj, prvi raz v nojbrje 22. года к своему другу, вот Артуру. Браво. Браво. А теперь я уже имею... кучу. Имам кучу... Волем Калачевац. Волем Сербе, волем Калачевац. Волем и мы вас. Neću da govorim o Putinu, jer ste vi došli ovde da živite. Putin je državnik, građani Rusije su rekli šta misle o Putinu, a i mi ne možemo se žalimo na Putina. I da vam kažem da preko 50 ruskih i 30 ukrajinskih porodica doselili su Jagodinu i žive u Jagodini. Kako su izabrali Jagodinu? Tako što su to ljudi koji su pametni, znaju da se ovde otvaraju stalno fabrike, da mogu da zaposle svoju decu, da postoji sigurnost u kapitalu. Zašto kažem i ruske i ukrajinske? Jer nisu krivi obični ljudi zbog rata koji se desio i da je u jednom danu i u Ukrajini i u Rusiji minimum pogine po 150 ljudi. Mi znamo šta je rat, sve smo to doživeli, sa mnogo manje žrtava, ali ne želimo nigde u svetu da obični ljudi ginu, da politika bude pokretač svih ratova. Kada je u pitanju politika, mi trebamo da se borimo da argumentima i činjenicama pokažemo onima koji su sve vreme bili protiv nas i da naša deca nikada ne idu u rat. To je cilj. U ime meštana Kovačevca zahvalio se predsjednik mesne zajednice. Ja samo želim da vam se zahvalim što ste radili do sada. Glasimo broj 1, imamo izvanrednu saradnju sa lokalnom samoupravom, dajte da nastavimo, ima još da nasipamo što ostalo još malo puteva. Najlepše selo imamo u celoj opštini, da uradimo, da nam bude još lepše selo. Domaćinski je i u Šuljkovcu dočekana domaćinska koalicija koja nije slučajno pod rednim brojem 1 glasačkog listića u Jagodini. Meštanima Šuljkovca obratio se njihov komšija Životije Jovanović. Ja vam tvrdim da osim ove koalicije Jedinstvene Srbije i Socijalističke partije Srbije na čelu sa Palmom, nema te strukture na glasačkom listiću, nema te partije na glasačkom listiću ili koalicije koja je u stanju da bilo šta uradi od onoga što nama treba. Siguran sam u to, znači nema takvih ljudi koji će moći da nam urade ono što nama treba. Mi možemo se pouzdamo samo u Jedinstvenu Srbiju, u Palmu, koji čovjek ume, zna, pokazuje koliko može. Ne glasa se na izborima da se zapošljavaju odbornici nego građani, poručio je Dragan Marković Palma. Ja se nikada nisam krio iza ničeg imena. Ja sam autonoman čovek.
i ne zavisim ni od koga. Pa vi glasate da se zapošljavaju odbornici, političari ili vaša deca da se zaposle. U parlamentu novembra meseca, stari saziv, sednica skupštine, tema budžet. Pa mi kaže jedan ministar, jeli bre Palma, ti si lud, nasipaš kamen pored njiva. Si lud? Gde ti si bre lud? Pa to su bre fabrike pod otvorenim nebom za gospodina poljoprivrednog proizvođača. A šta kažu Šuljkovčani? Jeste zadovoljni ovim radom u ovoj lokalnoj sredini? Odlično. Bolje ne može bolje. Jeste i Šuljkovca? I Šuljkovca. E sad vaše selo Šuljkovac nekad i sada. Kako je danas? No, danas je bolje mnogo. Ja sam star čovjek, 73 godine. Pamtiš mnoge vlasti? Ma, kako ne pamtim, sve pamtim. I kakva je ocena ove vlasti? Koje odlično. Odlično. Ja sam imao prilike da koristim usluge ove vlasti. Ja i supruga smo išli za Beograd, vozili nas na VMA i vratili sve, sve ne rad. Palma ne može da bude bolje. Jeste i Šuljkovca? Da. Živite da ceo život? Da. 50 i nešto godina. Šuljkovac nekad i sada. A velika razlika. Velika razlika. Kakva je vaša ocena rada ove vlasti, ovi koji sede ovde? Za mene je dobro, ja sam rekao više puta i jutro sam baš pošao da gradi, prišao tu u selo. Rekao, ako ova vlast izgubi, gubi se sve, i ova prevoz za decu i najviše roditelji sa, koji imaju više džaka, najviše će oni dosetiti to. I Palmin kamper stigao je i u selo Dragocvet. Velikom broju meštana obratila se mlada doktorka Jasmina Tuović, koja je iz ovog sela. Ja sam već godinama unazad deo ovog tima, zato što sam prepoznala prave vrednosti koje ova stranka zastupa, a to je da je porodica stup društva. I ovo nisu samo reči, mi sa svakodnevnim primjerima možemo uveriti da su ove tvrdnje tačne. I sami znamo kako ovaj prostor izgledao dok ova vlast nije preuzela sve ovo. Od ruševina i od prosto prostora koji je nebezbedan za decu, mi danas imamo školu, imamo vrtić, imamo ovaj dom u kojima se toliko slavlja i kulturnih dešavanja odvijaju. Ovde živi veliki broj Srba sa Kosova i Metohije. Dragan Marković Palma imao poruku za njih. Ovde ima dosta Srba sa Kosova. U parlamentu nikada nećemo glasati za nezavisno Kosovo. Televizija Palma Plus. 20 godina izveštavala emisija ni po babu, ni po stričevima kako se živi na Kosovo i Metohiji, šta to priča, Rugova, Tači, Haradinaj i tako dalje. Evo i poruka meštana. Predsjedniče, da niste bili, ne bi imali dom, ne bi imali školu, teli školu da prebaci u Bunar. Ja sam Milovan Radenović iz sela Grbova, opština Vitina. Želim pre svega... Znam i gde vam selo i gde je opština. Pre svega da vas pohvalim da se jedan najbolji predsjednika u Srbiji celoj, ne u Jagodini, nema veze. Svaka vam čast. I ponosno sam na vas, nema veze što nisam meštan, i ne, mislim što nisam i Sarsedovac, nego sam ovde 6-7 godina. Ali vi nemate drugu državu, ovo je vaša država. Znam, znam. Vi ste naš. Znam. I svi Srbi sa Kosova. Tako je. I hvala vam za sve što ste učinili, za, ne samo za Srbe sa Kosova, nego za sve meštane Dragocveta. I za sve vam hvala i samo napred. Mi smo uz vas. Hvala. Pozdrav. Ja sam Petković Miodrag, ja sam dole sa Kosova. Dugo godine sam bio u inostranstvu, ali ovo što imamo mi danas u Jagodini, jer ja sam bio 40 godina po Evropu, prošao sam pola Evrope, mi što imamo ovdje u Jagodini, nema nigdje u čitavom Evropi ove uslove. Koliko doće da kaže ovako ili onako, rekao sam hvala ovoj
našoj opštini, našem predsedniku i čitavoj Srbiji. Dragan Marković Palma i njegov tim došli su i u Trnava selo nedaleko Jagodine. Marković je meštanima poručio, uradili smo mnogo, uradit ćemo još. To je berza politička i svaka od partija nešto nudi. Imate ovde papir, sve šta je urađeno. Nemate papir, šta ćemo da uradimo u narednom vremenskom periodu. Do 2. juna ništa ne radim, nigde. I neću da kažu, znaš šta, evo to radi Jedinstvena Srbija, SPS, zbog glasova. Sve što smo mogli, maksimalno uradili smo. Možemo još. Ali sve od svojih para. Nikad se nisam hvalio za nešto što bi... I ja ne želim da se hvalim. Ja mislim da je to obaveza političara koji se kandiduje da nešto uradi. Marković imao i poruku za one koji misle da od politike profitiraju u gradu Jagodini. I dok sam ja tamo, niko od političara neće moći da zaradi ni jedan dinar. Niko. Osim koji su postavljeni od strane Republike i sve ono što u 21. veku imaju bečka sela u Austriji, svako selo jagodinsko će imati. Najmerodavnije su uvek ocene građana. Menjali su se, gospodo meštani moji, menjali su se do 2004. godine gro predsednika u Jagodini, u opštini Jagodini, tada nije bio grad, bila je opština Jagodina. Nikom nije palo na pamet kada ide Kragujevačkim putem da krene, da okrene glavu prema selu, kamoli da siđu u selo. Ovog čoveka ovde sam ja zatico kolima sa kacigom i prepoznao ga da išao i šeto po Trnavi. Pre nekoliko godina, da vidi da li šta je urađeno i da li šta treba da se uradi. Igrom slučaja, bio sam predsjednik ove mesedanice, hvala građanima koji su me tada izglasali, kad sam otišao i kad me ovaj čovjek pitao, gospodin Dragan Marković Palma, kada smo otišli sa našim zahtevima, sa našim šta treba, šta je prioritet da se uradi, ja sam njemu rekao da smo mi ovaj spisak predo, koji sam mu predao napisali ispod Sirice, ispod bandere, uličnog svetla. A zašto, kaže, tu? Zato što nismo imali gde da se sastanemo. Škola je tada bila zaključena. Ovaj čovjek je meni obećao da će tada i tada da bude izgrađeno ovo što vidimo ovde. To je izgrađeno u rekordnom roku i napunjeno inventarom. To je napravio za nas. On im je predao ključeve kao roditelj kad kupi sinu, predao nam ključeve od ovoga zdanja, od ovoga doma, kao roditelj kad kupi sinu stan. Ovaj čovjek od 2004. ukinuo mesni samodoprinos. Znači, ukinuo dažbine na penzije, na plate i na dobit iz poljoprivrede. Da li je to malo? Mi smo zaboravili kako se plaća karte, gde sedi kondukter. Ja sam Ljiljana Brajković, učiteljica sam ovde u Trnavi, živim u centru grada. Slučajnost ili životna situacija, desilo se da sam gospodina Markovića Palmu srela u potoku na samom početku svoje karijere, doduše seoske, pošto je tad krenuo moj seoski put i seoski deo profesije. Tada nas je, mene i koleginicu, pitao odakle smo došle, tad je potok sređen posle 20 godina, jel tako, mislim da niko 80-ih, 87. 8. ja mislim da kreće propadanje svega lepog što je u Jagodini Tito decenijama stvarao, jel tako, mislim da od 80-ih neke godine kreće uniženje svega lepog što je nekada bilo i onda se dešava vaša stranka, vi kao predsednik, zahvaljujući vama i vašem predanom ulaganju, ne samo u sela, o gradu neću da pričam, to je, bilo bi mi potrebno mnogo, a već je sastanak si približava kraju. Znači, dom kulture, igralište, sve je to na početku vaše pobede, sve su to vaši rezultati više decenijski, je li tako? I ja bih volela da ovo potraje. Iako budem doktor nauka, mislim da ću to biti za par godina, ostaću ovde u selu. I to moram da kažem, to pričam
od kad ste vi na vlasti, posle Tita Palma. Hvala. E sad, stavljam na glasanje. Danas je 2. juni, 9 sati. Da li smo zadovoljili da glasate za broj 1? Izjasnite se dizanjem ruku.